Pozdrav svima i dobrodošli u novo drvljenje. Po svemu do sada drugačije u odnosu na ono na što ste navikli. Obično do sada smo imali goste koji su pa manje ili više poznati nekoj široj javnosti. Ovoga puta je u pitanju čovek koji ima strašno jaku životnu priču i jaka je glava generalno, ali možda nije toliko baš poznat široj javnosti, iako je u novosadskim košarkaškim krugovima neko koga i tekako svi znaju. Ali, eto, nije neka, da kažem, šira populacija imala prilike da čuje njegovu priču koja je stvarno mnogo jaka i u pitanju je moj veliki brat, ono još iz detinjstva i dobar drugar, Stefan Hajduković, trenutno trener u Kini. Ajde da ga tako najavimo, ali doći ćemo kroz emisiju do svih ostalih titula koje je kroz život imao. Da. Kakva najava, brate. Dobrodošao, brate, kako si? Bolje te našao, bolje vas našao. Pa dobro sam, evo, završila mi se sezona sad u Kini, prva profesionalna sezona u Kini. CBA, ta liga, i eto, došao sam kući malo na odmor, neki duži, i tako je. To je prva kineska liga, ali tako, ajde, čisto napravimo ljudima neki uvod, ono, u taj sistem takmičenja i kako to sve tamo izgleda. Prva kineska liga, da. Ti si tamo pomoćni trener, prvi trener? Pa ja sam tamo kao skills coach, ono, i radim generalno na tehnici ili tako tih nekih onako situacija u igri i onda to isečemo, radimo na treningu, ta neka istračavanja, napadanja, low post, high post, razumeš, pick and roll, ono, dijamant, više ne znam ni ja, tako je. Ta tvoja ekipa kako je tamo prošla, kako se kotira? Pa generalno završili smo na 16. mjestu, a i taj tim nema neku, onako kažem, ambiciju veću ove godine, nije imao zbog budžeta ili šta ja znam, ali završili smo nesretno na 16. poziciji. Imali smo problema sa pojačanjima, s ovim strancima, pošto ti imaš tamo, možeš da dovedeš do 3 stranca, mi smo doveli 2 i nismo pogodili sa playmakerom i tako da imali smo dosta problema u startu sezone, međutim u drugom delu sezone nam je došao taj Adams i s njim smo pobeđivali par utakmica, ali kasno se to sve izdešavalo, tako da eto nismo uspeli da uđemo u playoff. Kakav je tamo sistem takmičenja? Ajde, objasnimo malo ljudima, verujem da ono niko nije imao prilike, možda ne sjećam se, znam da je na sport klubu bila neka tajlandska liga ono u vreme korone i šta ti ja znam. Jeste, bilo je tih nekih istočničkih varijanti da se popune termini dok se ništa nije igralo, ko što je bio ono beloruski fudbal i to, ali ne znam zašto, ne znaju ljudi generalno, pazi, je li to tamo više liči na NBA, je li imaju kao neki zatvoren krug ekipa ili je ono liga kao ovde u Evropi da ulaziš, ispadaš? Pa naš, ako sad ću ti reći iskreno, ovako, bit ću najiskreniji kao i uvek to sam bio. Ja sam došao u CBA, ja veze nisam imao šta se tu dešava, razumeš? Ja sam dobio poziv prošle godine u maju, pošto je korona i država je bila zatvorena na i dalje, ono moraš da ideš u karantin 14 dana, 21 dan, recimo ja sam bio 21. Je to tamo i dalje na snazi? Nije više, hvala Bogu, nije. Opet sad moraš valjda neki test da uradiš i kao u redu je, mada ono zažmurene noko, ali nije daleko, nije više to, hvala Bogu. Da, da, da. I pričat ćemo malo o tom karantinu malo kasnije, ali generalno sad kad sam došao tamo, ja sam došao na probu u stvari, oni ne znaju ko sam ja, znaš. Me je neki agent, neki Kinez, neki Chris, ono, lik me nazvao i kao ćeš da ideš na probu. Tu preko našeg menadžera, jednog Srđana Vokića, ovog puta ga pozdravljam, moj brat. Zove me Kinez kao, ajde na probu, jer hoćeš. Ne znaju ljudi ko sam ja tamo dao taj CV što imam. Otišao na probu i eto, tako sam bukvalno upao. A veze nemam ni ko su igrači, ni ko su Kinezi, ni ko su stranci. Pravim se ono, klinjam glavom kao da, znam ja to, kapiram ja to sve. Ne znam ni koji redu se takmičenja, ne znam, čoveče, igram utakmicu, ja pitam protiv koga igramo, kaže ovo igramo protiv G-Lina. Kakav G-Lin, druže, šta je ovo? Da, rekao, dobar im je onaj crnac. I tako ono, ceo život ono tako se provlačiš i onda sam morao jako brzo da naučim eto te klubove, timove, imena. Da. Čovjek mi blej mi all star igrač u mojoj ekipi, ja ne znam ko je on, ja njemu govorim brže, ajde skoči jače, ovaj me gleda, znaš, ono, čovjek milioner. Ja ga ono pušavam, bukvalno, razumeš. A tu dođe nekih igrača iz NBA, ono, na zalasku karijere da kao uzme još? Ma nije to samo zalazak karijere, to je sad... Pa lova je sad tamo, da. To je sad lova je tamo, razumeš. I sad... Imao sam prilike da blejim... Aj mi reci ono neka imena s kojima se radi. A evo, blejao sam sa Hašimom Tabidom, ono, jeo sam pizzu svaki dan s njim, ono, koja su to isto priče, on je drugi pik na draftu bio 2010. 11. isto. Sad moj brat, jedan veliki, isto, tone maker, recimo, on ti je bio kao, on ti je iz South, ovaj, Sudan, Južni Sudan, ili tako? Da, ima, da. Južni Sudan, brat ima 2.15, razumeš, ono, noge do ovde, kapiraš.
sad dolazi tone maker, brate. A ja sam 2016. kad sam otišao u Kinu iz Srbije, ja sam digao ruke od profesionalnog basketa, ja to više nisam pratio. A pre toga sam znao bukvalno koliko nogu, koji broj nose patika, razumeš, koliko sam bio lud. Sad odjednom blame, ovde Hašim Tabit, čoveč, evo ga ovaj tone maker, on je bio kao new KD, kao Kevin Durant. Mm-hmm. Međutim, nije se to nešto dokazao, bio 10. pik na draftu, bio je Milwaukee-u, razumeš, bio Milwaukee-u, Detroit-u, Brooklyn-u, onda nešto u Izraelu i sad dolazi ovde. Ako tebe u ekipu? Da, da, ako mm-hmm. mene u ekipu, ja govorim kao ajde lakat malo gore, tu namesti se, razumeš, loš ti low post, moraš malo leđima, nemoj brzo, ide na ulaz malo, ono, zigzag, znaš. Jel sluša? Pa kao okej okay, coach, okej okay, coach, ono, možda kupi mene i sve možda nas kupi, ali eto, to mi recimo isto bilo onako privilegija jedna, jako sam se lijepo osjećao, nemoj ti opišem, ono srećno, ju, znaš, ono kao, je moguće ovo, čoveč, znaš. Kako su te Kinezi prihvatili? A to su braća, ja sam tamo 2016. Pročito sam George Orwella, razumeš, shvatio sam šta ne treba, šta treba, tu sam malo, znaš. Pročito sam George Orwella i vidim ja, znači, komunizam, dobro, snimio, šta vole, šta ne vole, kapiraš, to su braća. I oni meni govore, tvoje srce, tvoja glava, ono, mentalitet je ko naš, kapiraš. A vidiš, ti si jedan od retkih ljudi, sticajem okolnosti, znamo, i ja i ti, 15 ljudi koji su bili tamo. Mislim, pa to više, je ono, i više, sigurno. Ajde ja kažem, iz našeg kvarta tu, od ljudi s kojima smo odrasli, njih 15 u jednom momentu diglo nogu i otišli sidro, tamo. Sidro, idemo, diglo da. Sidro i otišli, tako je. I ovaj, većina njih, s kojim sam imao prilike da pričam, imaju jako negativne komentare na račun, ono generalno, njihovog Kineza, njihovog kapiranja stvari, mentaliteta i svega ostalog, znaš. Pa, pa jeste, znaš šta, ja sam neku uspeo... drugu priču, na koji fazon si ti kliknuo tamo s njima? I... A ja sam uspeo da probam taj kineski štit. Mm-hmm. Ja sam uspio probam taj kineski štit i ono, gde su me ljudi zvali bukvalno ono na ručak u kuću, razumeš, jeste srču, ono malo su nepristojni što toga tiče, znaš, ono podriguje, brat, kapiraš, ono riba podriguje lagano, ti gledaš, daj, nemoj, znaš, prde, brate, lagano, ono samo, ono čuješ prdne čovjek pored tebe, ja pričam nešto u vezi nekih para, neki sastanak, priča čovjek, prdne mi lik ovako. Da, njemu to najopuštenije. Sad ja gledam, rekao, dobro, daj tu, daj lovu samo, nema veze što prdi ovaj, kapiraš. Prdni gde treba, a? Pa da, i sad kad jedemo, naš, ono, vrti se taj stol, on pluje dole pored mene na pod, razli, ja ono, sklanjam se u salvetu, stavljam kad jedemo te šrimse, otkud znam to što kaže, ove školjke, plodovi, ovo, ono, tamo školjke imaš. Jeftimo to sve, rakovi školjke, znaš. Ja bih ovdje mu pokažem stvarno šta su rakovi školjke, ovo, jer bit će moj gost tamo u Kini, daće Bog, ovo je Kristijan Golubović, ovo, ja pozivam ga ovim putem. Pa ne, ja slušam ceo život rakovi školjke i to me asocira, razumiješ, i blejim na stolu, druže, ono, rakovi školjke, najjači na svetu, ikada tu, izradio mi tu živim. I ja rekao, de, ovaj sad malo da vidi šta su rakovi školjke. I ovaj, generalno probio sam taj njihov štit i ono, upoznao sam taj njihov mentalitet i dao sam im malo ono prostora, znaš. Dao sam prostora, mislim, čekaj, ja sam došao tu kod tebe u državu, ti mi daješ lovu, razumeš, i tu sad ono, eto, između Srbije i Kine ima taj neko bratstvo, jedinstvo, prijateljstvo, šatro, jel? Poštujemo se neki način, šetam na ulici, ono, where you come from, ja kažem, Serija, oa, cao, naš, kao Šjondi, brate, moj. A kao znaju ko smo, šta smo, šta? Kako ne znaju? Pa Vučića znaju, samo Vučići. Ja rekao, daj mi ne, ma, razumeš, ti me pu, ono, kakav čičpu, daj bre da radimo, ma, Vučići, brate. No ono kad je bila korona, kad rekao, siđi, pin, kaže, brate moj, brat moj, pomozi mi, o, druže, to pogledalo milijardu ljudi, meni šalju, ono, kao vidi brata našeg, ja rekao, pa dobro. Hvala mu, evo, eto, hvala mu što nas je povezao sa Kinom, brate, recimo, znaš. Ceo život sam teo taj kineski sid da vidim, majke mi, nikad tako nisam imao priliku, eto, hvala Vučiću. I ne da si ga video, nego si ga probio. Pa da, da ne kažem da sam i dete napravio na kineskom zidu. Kako si ti, brate, uopšte dospeo tamo? Ajde, znam da su, znam kako su naši, znam kako su naši iz kvarta, ono, otišli u to neko doba, to je bila, malo, to je bila ali... priča, ono, oni su uglavnom svi otišli na šemu da predaju kao engleski po vrtićima i to, brate, ti si odma od starta otišao na basket priču, je li tako? Brate, moj napaćeni, ono, meni je samota da pričam ovo, ali ovo je jedna interesantna... A, brate, došao si da pričaš, šta? Znači, brate, ja sam bio u Vojvodini glavni trener 2015. na 16. To mnogi ljudi ne znaju, nisam imao licencu, nisam tad bio licenciran i ovaj, imao sam tu par nekih utakmica gde sam mogao da pobedim, onako neke malo veće trenere, evo recimo danas ti treneri su ono, Eurocup treneri, igrali finale Eurocupa,
Dušan Olimpijević. Mm-hmm. Ti si posle njega došao u Vošu. Pa da, on je nešto tu nisam dogovorio, nije tu nešto ni para bilo, to je već dečko tamo radio, odlično, razumeš, svaka mu čas, viš šta radi sad. Da, otkaz, nije to više sarađuje s njima, doveli mene kao pomoćnog. Prvog, jel, dok ne dođe glavni trener, ja tu malo trenujem ekipu 2-3 nedelje pred sezonu, i samo dva dana pred sezonu kao, aj ti ćeš biti glavni trener, ja ono kao daj nemoj, u stvari daj brate sad da hastujem, znači sad ćete vidjeti. Ali dobro, tu nije bio neki budžet, kasnije na te plate, znaš, vamo tamo, uglavnom. Šta je tad Vojvodina igrala? Prvu ligu. KLS, prvu ligu, međutim, ono, nije to taj nivo, kapiraš, što se igrači se klade po tim utakmicama, prave te budalom, ovo, ono, mislim, ne samo mene, nego svašta se tu dešava generalno i nije mi ambicija bila tu da ostanem, a inače, ono, ajde... A koliko si ostao, brate, polusezonu? Godinu dana, međutim, sam bio kažnjen, sad ja ne smijem da stojim na utakmici ako nemam licencu, međutim, ja sam tamo stojao, tražio time out, vamo tamo, uložio se i onda su me kaznili, nešto 3 mjeseca me savez kaznio i onda došao taj Parežani pa sam tu bio kao pomoćni, međutim, odlučim ja da palim negde, razumeš? Odlučim da palim negde i cimam te ljude neke koje poznajem, mada sam to vrlo malo ljudi znao. I dobijem neku ponudu da idem u Arizonu, u Phoenix, na Junior College. Dobro. Međutim, brate, ja ne znam engleski, ja ne znam da beknem, ono, ja ono, ne znam, ja ne znam da je ljubičasta purple. Ja ne znam da beknem engleski, ono, kuća, house, Mickey Mouse, razumeš? Ja treba idem tamo u Phoenix, Arizonu, da, znaš, ono, Junior College. I sad ovaj naš drugar iz ulice, Pete Boris, moj brat, razumeš? Napisao tamo na... A ti si s njim nešto, je li to bilo pre Vojvodine ili posle? Radili ste zajedno, imali ste ono neku priču, onaj Odeon, je li to Veternik ili... A dobro, mi se ceo život znamo, ali smo eto, kao neki, kao fanatici, razumeš? Još tad bili onako neuspešni, kao neki treneri mladi, pa smo tu nešto radili. Nismo tu neke ni pare mi dobijali, ništa, ono, na entuzijazam samo. I ovaj... I on poslao kao, idem ja, brate, za kinu. Ja kao, daj, nemoj, znaš, kao, kako? Rekao, ja, brate, nemam fakultet, ja nemam ništa, druže. Ja nemam četvrti srednje, nemam u tom trenutku, recimo, znaš. Ovaj, i kao, može, sad ću ti ja to sve završiti, može. On gleda tu po ambasadi, šta tu treba za vizu, ma može, sve. I napravio meni intervju, razumeš, kao, zakažu meni intervju za... Pošto ne znam, sa klubom. Pa ja nisam znao mail da koristim tad, ništa tad nisam. Ja sam bio tad, ono, nepismeno džubre jedno, razumeš, strašno. I rekao, ono, dosta mi je više ovog, daj malo da sad idemo gore, jel? I ovaj, dobijem ja da imam kao intervju za 2 nedelje. Druže, čekaj, ja ne znam samo da ispratim, pričam. Intervju u ambasadi ili intervju ne, s klubom? Ne, sa ovim iz kluba, aha, to je ono neka varijanta preko Skype-a, nešto. Skype je tad bio, da, i, brate, ja šta ću, brzo plaćaj ovu, to predaje engleski, razumeš, došao tu negde u stari grad, ona meni svrata kao, hello, kao, how are you, rekao, ću ti rekao, drži ova formalna pitanja, što je pitao Borisa, daj to da naučimo, razumeš, i da rešimo to. Jasno. Odo ja, brate. Pa kao, nemoš to tako, rekao, ajde, ne znaš ti, mene sve može, samo mi daj ta pitanja da naučimo, razumeš. Ja mu uzo, dolazi 6 ujutru, prvo mi nestalo interneta, nestalo mi struje, baš tad kad treba da imam to, ono, taka energija ko mene prosto, mora da mi se to desi, razumeš. Dođe, brate, moj struja, dođe internet, nešto, evo ga, ovaj već zvao. Brate, ja polepio sva ta pitanja formalno što je pitao Borisa, razumeš, oko laptopa, brate. I on, ono, hello, i ja, ono, rekao... A ti kao tražiš, gde je odgovor na nešto? Pa da, bukvalno, ono, ne, strašno je to bilo stresno. Majke mi, radi ti stomak, jeti se na WC, nije ti uopšte ugodno, razumeš. I ti sad kurblaš tu, ono, hasluješ, brate. I sad pita me kao, why China? I ono, ja, because I love Chinese food, bla, bla, bla. Kao, i salary is good, kao, money, baš si dobri. Druže, ovaj mi kao, gleda me, dobro, kao, aj može. Kao drugo pitanje, kao, kakva je razlika između male dece i profesionalnih igrača? Sad on mene pita, a ovaj bio bre konobar. A to nisi imao na puškicu. A ovaj što mene pita je bio konobar u Las Vegasu, lik iz Arizone, veze nema. Kao, on mene pita, koja je razlika? Ja sam ono na engleskom kažem, ono. Ja, i tako. I kako si se tu ispetio, brate? Ništa, sve ovo što je mene pitao. Što pa si imao sva pitanja? Sva pitanja, brate moje, pa ceo život, znaš. I sve mu ja kažem, imao meni good job. Dobro. Stefan, you got a job, kao pripremit ćemo te za vizu ovih dana. Mator, ja zatvorio kompjuter, ulazi mi tata u sobu, kaže, sine, borio si se kao lavkaš. I, a pozdravi za Matorog, nisam Matori, ga dugo vidio. Matori, da, Matori, legenda. I ovaj, tako da sam za... Posle ta 2 mjeseca došao u Kinu, Matori moj. Dolazi. Pomogao neko od naših koji su bili tamo? Jeste, moj brat Nikola Tišma mi je pomogao, bukvalno stigne mi poruka na telefon, ja ne znam, čitam, on mi prevodi, brate, piše.
Uglavnom, ja kad sam došao u tu Kinu... Si bio u Shenzhenu ili gde? U Pekingu, brate. Pekingu odmah, a? Pa da, mi imamo sad sastanak, evo još jedna stvar, apropo ove priče, pa ćemo dalje nastaviti, nije problem. Sad dolazimo na sastanak, tu ima 25 inostranih trenera, razumeš? Mm-hmm. I tu su neki Afrikanci, neki Španci, neki, ono, Ameri, Rusi neki, razumeš, Srba, masu, ono, znaš? I kaže ovaj, dobar dan, kao svima, kao imamo novog trenera, kao imamo aplauz, oni meni aplauz. Sa, brate, ja se ustro, razumeš? Kao, coach, please, introduce yourself, kao, predstavi se. Brate, ja kao, šta pita ovaj? Tišpa me šutira ispod stola, kaže, predstavi se, majmune, ono, ja usto, brate, ja kao Stefan, my name Stefan, kao first league, kao ja njima objašnjam, ja sam trener, kao head coach, prva liga, kao first league, steo, brate, dole, ovi mi gledaju, ko je ovaj mentol ovdje, ko je ova lobanja, brate moj, pa kao, ne može to tako druže, ako šta, brate, ne može, bre, ma pričam ja engleski, recimo, tišma, bre, razumeš, i onda tako malo po malo posao me zgotivili na tu moju energiju, a to je ono vrištanje, svaki utorak imamo sastanak, oni jedva čekaju da dođe red na me da ja pričam engleski, da se oni smeju, razumeš. Pa sam prvu godinu učio engleski, pa drugu godinu gramatiku. Koji si onda... godinu otišao, 16? A 2016, brate moj. Sad je to druga priča. Dobro, ali imao si jedan period da si bio ovde, je li tako? Kad je korona bila, da. Kad je korona bila, onda sam, druže, ne znam šta se dešava tamo, ono, stay in the house, ostani kući, šta da ostani kući, druže, dve nedelje gledam, mrda mi se televizor, glava me boli, ono, i zapalio kuću, onda su zatvorile te granice. To mi je baš bio onako udarac. Ja nisam navikao, brate, ovdje više da radim. Neko sam se otuđio, ono, volim Srbiju, volim ljude moje, vratit ću se kad tad, evo, kuću renoviram i to, ali ne vidim, brate, sebe ovdje uopšte, ni u sistemu, ni u sportu, ni ono... Ima tu mladih, vidim nekih trenera, zna, evo, recimo, taj Sako, recimo... Da, on mi je bio isto. Vidio sam da je bio, ne znam kako se dečko zove, zaboravio sam, ali vidim da nešto radi i vidim da, ono, znaš... Tu je on, znaju ga, vidim da možda čak i ulažu, brate, u njega, što uopšte nije loše, znaš, izabereš jednog profila, jednog trenera i, brate, staviš ga, a to trebamo mi više da radimo ovdje, a mi non stop trošimo trenere jako brzo, znaš. Kao ne valja dve nedelje, nije, o, daj, aj, sle, druže, daj mu dve, tri sezone, mladi treneri, znaš. Evo, recimo, koliko sam mogao skapiram, mladi dečko, dobar posao, tu je Rebrača, koliko sam isto čuo, stavi ili ga ne mrdaš i imaš neki rezultat i puštaš i tako vidi, se pravi koliko trener. Koliko ja pratim, ne pratim, Bog zna kako, ali ono imaju rezultat, to su drugi, treći, kroz, mislim, to Vojvodina nije bila na tom nivou godinama. Nije, a dobro, Vojvodina imala ni podršku grada toliko godinama, to zbog nekih tamo ljudi, brate, ne bi sad ime da im spominjem, ali uglavnom, znam šta se dešava, ono, da. Počeo sam da pravim svoju priču u belom svijetu bez igde ikoga, bez ikakve pomoći. Ovaj, sam, ono, haslujem po svetu, a ovdje ne vidim sebe, niti to taj novac više, niti kao, ono, roditelji, šta ja znam, s 35 godina, kapiraš, dolazim ja tu da radim tu za neku tu mizernu platu i kao u redu je na entuzijazam, kao ja volim košarku, ja ću budem veliki trener, hoću onu stvar, razumeš, daj ti meni, brate, pare, pa makar ne znam šta radio, da ono, može sin da nosi. Spomenuo si ga, prozvao si ga malo pre, što kaže, Kićanović. Kićanović, brate, pa da, ne, ono, mislim, kakav entuzijazam više. Pa ja sam tu imao, ja ne znam koliko sam deci imao, jedan dođe, mali kaže, tata nije primio platu. Mm-hmm. Pa šta ljubite, brato, najmo ništa, radit ćemo i bez, znači, ne mogu da ga ono naranim, ono, znaš. Kakvi su Kinezi što se tiče love? Pa, brate moj. Ne moraš mi pričati o ciframa, ali generalno stav, ono. A naravno. Da li isplaćuju na vreme, da li poštuju dogovore, da li je to sve, ovaj... Tako, brate, oni, ja mislim da tako, tamo svakom ulici, ono, pun para. Mm-hmm. Ali šta je poenta priče? Oni su jako dobri ovaj, u ovome cenkanju, razumeš? Mm-hmm. Pa ti njima 15, oni tebi 10. Oni tebi 7. Ti kažeš, druže, 15, on 7,5, ti 14. Dok ti 15, dok ne dobiješ pare svoje, pa nema šanse. Ti dok ne izvučeš te pare u rukama, dok nemaš, pa to je, brate moj, ono, to je, evo sad ovaj ugovor isto kad sam ovo, brate, kaže, imamo klub, hoćete, brate, ja 30 dana čekam klub, razumeš, ono, kad ćemo potpišemo, jedva potpisali posle 30 dana, kao, hoćete, dobro si samo tu oko para, malo se dogovorimo. Maturi moj, ono, 30 dana, ja tamo čekićam. I posto su, naravno, ispali korektni, tih 30 dana su mi isplatili sve, oni su brutalni, samo što, ovaj, oko para, to s njima, dok ne izvučeš lovu... Natezanje, a? Ozbiljno natezanje. A kaži mi, znači, došao si u Peking 2016. Si mrdao odatle, si išao još negde po Kini da radiš ili si od početka ovaj, do sada u Pekingu? Pa bio sam u Pekingu 2,5 godine, malo jače, pa sam bio u Chengdu. To ti, brate, moj najljučiji grad na svetu. U kom smislu? I možda neki mali grad u Meksiku. Aha. Pa ljuto, brate, sve razumeš. Ono, ja mu kažem, bujao lađo, brate, nemoj ljuto mi stavljati,
on mi stavi kao šao, aha, malo kao. Šta malo, druže, boli me dole, bre, kad idem na WC, šta malo, druže, nije mi dobro, ni malo je. Živa istina, brate moj. I onda sam počeo jede mi to ljuto i tako sam jeo. I onda sam bio tu 3 godine. Pa jedi se, jedi, samo jedi, jedi. Znači tamo te zakačila korona. I cijela ta priča. I to da, da, kad je počelo taman... 20. To je taman tako, ako si rekao ovamo 2, ovamo 3, to je to. I da, i onda sam se vratio, vratio sam se kad sam se ovaj razveo. Onda sam se vratio u Chengdu. Mm-hmm. I tu sam se namjestio, ono, konačno sam se namjestio, pošto smo ja i Boris Peter radili obuku trenera kineskih, razumeš, to nam isto jako dobro išlo, dobili smo tamo neki respekt. Radili smo individualno, radili smo ono i timski. I tu smo htjeli da uđemo u neku priču kampova, da ono, brate, zove me, nemam pojma, kao, brate, dovedi mi Kineze, pa nije to druže tako, ono, znaš, kao, dovedi mi Kineze u hotel, ono, nemam pojma gde, i kao, teren, ono, nije renoviran. Dovedim ih na mašinac, kapiraš? Da. Druže, učer sam bio na mašincu, ja volim kad dođem kući da šetam koliko on tako željan grada, razumeš? Ja šetam tako po 3 sata koji budala slušam muziku. Pa druže, trava izbila na onom betonu, razumeš? Sramota, eto recimo sramota za tako te neke stvari. Znaš, tu dođu, oni ulože neke pare, uzmu pare, ulože pare, naprave košarkaški teren jedan na ono... Mi smo bre zemlja košarkaška, to treba bude na svakom korneru renovirano, razumeš? Mi smo košarkaški obrazovana zemlja, ja njima kažem, kao što je rekao ovaj onaj MMA, da koza radi onu giljotinu, šta radi tamo, ono tački stanu, nemam pojma gde. E tako je kod nas, brate, dete dođe odmah kroz noge, dribla loptu s 2 godine, razumeš? E meni je krivo što isto mi se, i tu mi se ne radi kući jer niko tu nešto ne podržava, recimo, taj neki košarkaški, ono kako da ti kažem, trip. Znači, to je sve staro po 30 godina, mi smo košarkaška nacija obrazovana i plus imamo ove 3x3 nenormalne, ove šta su radili isto, ovi svi po Kini znaju ove 3x3, Crnci, Amerikanci svi ih znaju i mi ništa, brate moj, ne radimo po tom pitanju, to je meni ono, mora bulut koji je najbolji da kida ne znam koje veze da bi dobio tamo neki kort, ovi stojačići isto na svoj, brate ne moram ja da kidam ništa, druže, daj nek me neko pozove, nek mi napravi, razumeš, nešto tu da se desi, recimo. A kakva je tamo situacija, brate, što se tiče tih stvari uopšte sistema ulaganja, brate, ili tamo sve ono... Bolesno, bolesno, to ti je svaka ono backyard, ono dvorište. Jel ti kao košarkaški trener koji dođe tamo ne moraš da razmišljaš ni o čemu drugom osim u svom poslu? Mislim. Nije, ništa, no. ništa, to je sport broj jedan, oni su onako malo neobrazovani što se toga tiče, ovi... treneri u mlađim kategorijama. Ovaj CBA već da je prva liga, tu je dosta ono već, znaš, prošlo je tu dosta ozbiljnih trenera, naučili su oni, pokupili su oni, copy-pastovali su, razumeš, prate neki trend i uvek neće, znaš šta, oni neće prvi nešto da izmišljaju, da se prave puno pametni dok to ne izađe recimo na tržište, razumeš, da. Neka Gonzaga, taj terminologija, razumeš, dok on ne vidi da to neko stručan trener neki radi, to on to neće raditi na utakmici, znaš, nemaju tu improvizaciju. A ovi mlađi treneri su onako dosta neobučeni, zato mi imamo tamo ono prođu i onda mi idemo tamo, obučavamo ih, ali to ti je, na svakom korneru ti je ono koš čoveč. Tu svaka škola igra košarku, takmičenje, koleđi, what's up man, brate, slušaj ovo sad, ja sam ti bio trener u Nike-u, 2017. Najbolji Nike-ov trener. Šta ti znači trener u Nike-u? Meni to ništa ne znači, nemam pojma, ali to kao Nike ima neku akademiju svoju za trenere ili šta? Ja sam dobio poziv da radim u nekoj Nike Rice akademiji u Pekingu. Aha. Znači ti imaš tu, ne znam, po svim tim glavnim gradovima imaš baze tih Nike Rice akademija. To je neka promocija Nike-a, razumeš, i leti kad dođu tako te zvezde, jer tamo je najveće tržište, tamo ima Nike-u fazon, tamo ćeš mi doći. I ovaj... I tu ti dolaze tu najveće zvezde prosto i onda ti radiš, ja radim trening sa tim NBA igračima kad dođu na tu promociju. Ja sam tu neki trener. I si, brate, tako upoznao Lebrona? Pa da, to je... Sad ovo je klasično ono Milomir Marić pitanje, kako si upoznao Arkana, brate? Kako si upoznao Lebrona Jamesa, brate? To znam da je bilo vrištanje u kvartu kad smo vidjeli sliku s njim, ono kad si objavio. Ko 2 Roma, i svi vidio ono kako smo zagrljeni, brate. Još ja palac, brate, kao brat moj, pa ja... Koja je to priča, ali to ta akademija ili... Da, imali smo taj summit, ovo imaš u Shenzhenu, ovaj akademiju, u Hong Kongu, Tajvanu, Šangaju, Pekingu, nemoj slagat ćete, 1-2 grada još. I sad mi tu svi radimo po nekom programu kao. Međutim, ovo je nešto iz Pekinga mi jako puno volio, pa mi je dao da ja radim šta hoću. I našli smo se taj summit, Nike summit u Pekingu, jako je bilo to iskustvo nevjerovatno. Ja sam i dalje tada ono kuburio s tim engleskim, znači, i sad kao... Bira se od nas par trenera, moraš da predstavljaš šta ti radiš, šta ti znaš, razumeš, sad ovi ono drndaju onu loptu, driblinge neke, ja tu njima ono
napad na zonu, zonski pressing, znaš, on ipak sam ja tu malo edukovaniji od njih, razumeš? Možda se to baš i ne vidi. Dobro, brate, ti si došao tamo, mislim, pazi, Vojvodina je tad bila na nekim nižim granama, ali brate, Vojvodina je uvek Vojvodina. Ti si došao tamo s pedigreom prvog trenera ekipe, javi ga u ozbiljnoj košarkaškoj zemlji, znaš, pa tako da nisi ono došao da ipak prodaš maglu. Pa da, ono, ljudi imaju predrasude prema meni dosta zbog tog sporta, zbog, znaš, ono, ja više sam vukao na taj neki ulični način, pošto smo s ulice, jer odrasli smo tamo, sa što smo vidjeli, i mene uvijek privlačio taj neki viteški ulički naš način. Dan danas volim da furam tako te, eto, trenerice, vamo. Dobro, brate, ali to je razdvojena stvar od znanja košarkaška. Tako je, i onda me te predrasude su me uvijek udaljavale od, recimo, nekog mog cilja, zato što ljudi prosto, ono, kao vidi ga, ovaj, znaš, ovo, ono, kad sedemo, pa kao, mislim da kažem, Indijanac dobio bi čuf tu glavu, razumeš, kao i mnogi, ali ovaj... Dobro, ja sam daleko, bre. Da. Ali, ovaj, kad sedemo, kad pričamo, malo razumeš, pogotovo sad sam imao dosta iskustva, sedim s nekim većim imenima tamo, ovaj, to su razgovori satima, recimo, znaš, i ono, onda ljudi kažu posle, znaš, pa doba dečko. Jesi imao kurbulsa, ono, i problem oko vize, brate, kao znam, ovi svi naši što su išli tamo, ovaj, su imali varijantu izlupane pasoše ko da šveraju, ono, vaj krem na kelebi, brate, izlaze u Hong Kong metrom, pa se vraćaju, pa na svakih mjesec, znam da je to muka živa, jedna od glavnih, ono, problema koji su imali tamo, govorim za ove, kao, tičere engleskog i taj fazon, jel tebi to klub sređivao ili si ti morao, pa ne, ja sam, da ja ono, sam... budeš ta poludivča varijanta, da kažem, ovaj. Nisam imao, hvala Bogu, nisam imao, ovaj, tu neku onako problematiku. Mm-hmm. Otišao sam tamo na radnu vizu i ti kad dobiješ radnu vizu ti si kao Kini potreban u stvari, znaš. Ti da, ti si odmah znači išao na belo da kažem. A da, recimo su onda su bacili kako su me ovi držali u ruci, ja sam to da menjam posao, da uzmem više para, znaš, da radim nešto svoje. Posle tog Nike-a sam tu bio najbolji Nike-ov trener u celoj Kini 2017. godine i onda prosto, znaš, diže se tržište, mogu više para vamo da uzmem, a sam nekako ovdje kao uhapšen, brate, znaš, oni uzimaju pare na meni, ja sam teo da menjam posao, klub, grad, nebitno, imao sam dosta ti nekih ponudica. Ali te oni drže na konto tih papira, jel? I sada, ja ako hoću da menjam provinciju, razumeš, ja moram da imam diplomu fakulteta, razumeš, međutim, ja sam pre toga upisao taj fakultet privatno, vamo tamo i to kad sam uspeo da završim, ovaj... Tamo? Ovdje sve, kad sam se vraćao, to imao sam da ono, online šta ja znam, izašao sam im susret, hvala im puno. I ovaj, e onda sam prosto dao otkaz, bio slobodan, dobio tu ponudu u Chengdu, ono da obučavam te trenere i tako onda sam se pomerio s te, nisam nikad imao problem više sa tim ovaj, pasošem, jel? Da. I sad si bez ugovora, sad si došao ovdje da vidiš šta dalje, što kažeš na Čekiću si, ovaj, je li ima nekih ponuda? Pa, znaš kako, sad ja sam došao pre 3 dana, jel, završila se sezona pre 5 dana i ovaj, imam tu nekih par ljudi koji traže klub za mene i ja sam tu već ostavio sad neki, tako reći, trag. Čak i ono sudije na utakmici mi kažu, sedi dole, ono, sedi, molim te, samo dole sedi, znaš, kad igram utakmicu. Znaju me i treneri, igrači, već ja sam tamo, kako ti kažem, zbog energije svoje, znaš, upadam u oči posto, ono, glowujem, što bi rekli Amerikanci, ovaj, da. Privlačim prosto, svestan sam sebe tu i da je to neka onako harizma ovaj, odlično što se tiče mene i tako da ono traže mi sad vidjet ćemo za par dana ćemo znati ovaj, šta će se desiti tu. A u svakom slučaju bit će nešto 100% da, mislim da. Ovaj, da ne bude to recimo ja imam svojih par ono, biznis planova imam tamo dosta kontakata znaš ljudi me poštuju tako da ne vidim razloga da ne napravim još nešto, znaš. U svakom slučaju ti čak i u nekoj hipotetičkoj situaciji ako ne dobiješ ponudu ugovora tamo nekog kluba, ti se tamo vraćaš u solo režiji i radiš neku svoju priču, individualne da, treninge. Da, znači, ja ne vidiš svakako, ni u jednoj varijanti ne vidiš sad mogućnost da ostaneš ovdje u ovom trenutku. Pa ne vidim ovdje, ja imam planove da ostanem u Kini narednih 5 godina, možda 4 i onda sam baš pričao sa mojim ocem, ovaj, planiram da odem u Indiju. Recimo, to se sad otvara polako i volio bi samo da budem pionir, recimo. Pa zato što u Kini nikad ne mogu da budem glavni trener. Evropa, ne pada mi na pamet da budem onaj glavni trener, jer ono, glavni trener u Evropi zaradi kao tamo ono, neću sad da omalovažavam, ali tamo neki ono, gari, ono, razumeš, skidati bandaže, brate, sa zglobova po sutakmica zaradi isto para koji ovdje ti neki pritisak navijača, uprave, znaš, sad da, znaš. Tako da mi planiramo Evropu da... Ali otkud Indija, brate?
Pa vidi, ja imam baš informaciju da oni sad počinju polako da ulažu pare u košarku. Uh-huh. Da, je to neko pranje para, šta je to, ja pojma nemam, ali imam neke kontakte i pošto u Kini ne mogu da budem glavni trener, ne samo što možda nisam dovoljno dobar, nego prosto šta sam ja video da Kinezi kao igrači neće da slušaju to ko stranog trenera, recimo, i ono, ozbiljno te izminiraju, znaš. Svi se nešto ložu da tamo, druže, ja neću da idem za tebe, ti dobiješ, pukneš pet utakmica, dobiješ otkaz, brate, znaš, idemo sljedeći. Izbojkotujte. Pa da, lagano, mislim, ono, što je okej meni, znaš, okej mi jednu ruku. Tako da bi volio, zbog svog CV-a tu da ga nagruvam još, i da idem u Indiju, tamo bi recimo mogu da se naložim nešto, budem glavni trener, mm-hmm. ali posle ove prve godine CB-a mislim da je sada totalno se sve onako krenulo ka dobrom pravcu, recimo. Indijci i košarka, brate, nikad ne bi rekao. Pa i Kinezi i košarka ne bi nikad rekao. A dobro, aj kao imali smo tog Yao Minga, brate, znaš, kad smo bili klinci, pa eto, ne znam, bilo je tu još par nekih igrača u NBA-u što su se probili, ali i oni su bili koliko toliko učesnici tih velikih takmičenja, znaš, ali baš za Indiju nisam čuo ono nikog, evo te, da ih je pomenuo u košarkaškom kontekstu. Ima ovaj jedan. Ogromna zemlja, mnogo ljudna, mnogo, da. Ima ovaj jedan, ono, bio valjda draftovan za Sacramento, sramota me, ne znam ime čoveku, eto imaju tog jednog što je bio draftovan. Aha, ne znam. Koga boli? Ali bi mogao tamo s njima, brate. Brate, ja sam ti, znaš šta sam prepoznao kod sebe. Mislim kulturološki, ali me kapiraš. Brate, ja mogu da odem na Jupiter, brate. Da. Znači, ja imam tu moć prilagođavanja, ja ne znam da li je to dar od Boga, ono, darovi su različiti, jel? Baš sam pričao po neki dan, kao, brate, ja ne mogu. Šta, brate, ne možeš? Šta ne možeš? Šta, zašto ne možeš? A onda sedi, smrdi tu, ne znam šta, ne mogu ti pomoći. Ja, brate, ne mogu. Ne mogu. Vidi, ovde sam jeo, žabe jedem ovde, razumeš? Mm-hmm. Kao, kako možeš žabe da jedeš ovde? Pa, sine, aj malo, ono, budi fleksibilan. Ono, ljubite, brat. Mislim, žaba ti je, znaš, ono, kao riba i kao piletina u isto vreme. Jesu, ono, pucaš one košpice, bože. Batačića, ono. Pa ove kosti, brate, žabine, malo tu na pod koji oni, znaš, ono, vučeš slinu i nastaviš da jedeš, kapiraš. Ono, kao, jedeš one bube, sine, bube su ti na tom street marketu gde za turiste, pa ono, kao, ovo jede, kao, za Instagram jede, ono, skakavce kao, ko čips. Pa ne jedem bube, čoveče, jedem kornjače, jeo sam sup od krokodila, ono, znaš, isto ko sup od piletine, kapiraš, nego ono kao, to je ono kao, jedemo danas sup od krokodila. Kad imamo tako te neke večere sa ovim gazdama tih kluba, sup od krokodila, druže, recimo. A koliko ti je dostupna ona redovna, brate, evropska hrana? Ma nema, to je tamo, to nema i to što, ako nešto naletiš na neki italijanski restoran, pizzeriju neku, razumeš, daj druže pizzu, on isto stavi neki tamo shrimps, ono, brate, i ananas i bananu, brate, daj druže, vadi to napolje, daj leba, brate. Pa majke mi, i ono, jedeš tu, brate, ja došao u Kinu, tad u Peking, ne znam, ni kineski druže, ni engleski, ja ne znam kako sam se tamo, ono, ko Robinson Crusoe, razumeš. I sad, brate, ja kažem, daj mi ovo, rekao. Ona, ono me gleda, šama, ja rekao, šama, ja ovako rekao, daj ovo, čoveče. Brate, ono nešto gadno, ja tu smršao sam 10 kila, ne znam, i onda sam ubo neki Kung Pao chicken, ciken oni zovu. Kung Pao ciken, onda mi tu rekao, ovaj kao ono... A kad ono nije uopšte chicken, onaj što si ti mislio, a? A nije macetina, brate. Nije, baš je ono piletina, je neka. Aha. I sad ovaj meni kaže, samo mu reci Jega Iga, kao ovo jedno, ja kao, i brate, ja kao kretem Jega Iga. I on kao, dobro, kao Jola ima neko geva, kao donesi. I eto, brate, ja sam ti jeo kumpao ciken, brate moj, 2 meseca za redom, svaki dan, čoveč. Jer ti šta god izabereš, ili ljuto, ili gadno, ili, brate, neka zmija, razumeš. To ti je što ti. Nisam tu nešto ni para pretjerano imao da se ja tu sad kurčim, ono, idem da jedem po nekim restoranima, čuti, daj ovo, druže, izlupaj 2-3 jaja kuće. Ali imate, brate, klubski restoran, ono. I... Imamo, sad ovdje sad imamo, ovdje, ja sam pre ovoga bio vamo, razumeš, ja sam ovdje se snalazim, a vamo imam sada, imam sve uslove, ono, super uslovi. Kakvi su što se tiče treninga, brate, odnosa uopšte prema obavezama i to, jel ono, 2 put dnevno varijanta, brate, to je 3 put dnevno, to je jahanje, ono, to je 3 put dnevno treniranje od maja do aprila. Mm-hmm. Imamo sad tih 40 dana pauze, oni treniraju, sad dolazi mi ekipa, ovi playmakeri, razumeš? Da. Radim s njima, ono, skills,
oni odlaze sat vremena, a ovi visoki igrači, ove četvorke, petice, rade u teretani, ono, nabačaje, izbačaje, razumeš, piju te proteine, onda njih jašem, aha, to je faktički dva treninga, razumeš, i onda idu da spavaju, a pošto večeraju, braća moja, u 6, razumeš, počinjemo s treningom u 3.30, tako da imamo odmora samo 2.5 sata, brate, da se odspava malo, i onda opet jahanje, taj popodnevni trening, ono, tehnika s taktikom, i to isto, ono, 3 sata, jebanje mame, brate. Dobro, to radiš ceo dan tamo. Ceo dan radim, da. Ono, 6-7 sati sam na nogama i to plus još tu moraš da budeš operativan. Kad ovaj cimne dođi vamo, pokupi ovo, izbij ovo, šta ti misliš o ovome, to su neki sastanci, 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 konstantno. A koliko su često tekme, brate, to ste pitao na početku, ali svaki treći dan. Ovaj. Da. Svaki drugi, treći dan, zavisi. Svaki drugi, treći dan. Znači, to je malte ne NBA ritam, ono. Pa NBA ritam je, da, ono, 12 minuta to traje, ta četvrtina. Ja, 12 minuta četvrtina. Da, to je odmah završiš utakmicu. Reći, mi smo sad bili u bablu zbog korone, ono, 20 timova u hotelu, imamo tu dva terena i igraš ono utakmice ceo dan, a dok nije sezona, ti završiš utakmicu u 7.30, počne, završiš tamo u 10, odmah ideš na avion, sutra slećeš, odlažeš trening tu, preko sto utakmice, tako stantno, razumeš, mašina. Budeš on umoran, bude tu. Da, brate, i duga su to putovanja, velika zemlja je, jebiga. To je ono tu gde sam ja, to ti je Fujian, tu ti je ono, Tajvan je tu, čoveče, tu blame na Tajvanu, ono. A imaš onaj Xinjiang provincija, tu su ovi Ujguri, braće moje, Šiptari. Aha. Ja im isto rekao, tu ste sad došli, jel? Pa kao, nemate državu, šta, pa hoćete, pa sad ovi zategli česmu, pa kao, ipak nam je dobro tu. A neko mi, daj sve, evo, dođi, evo, sad ima kuku. Brate, ja sad šetam, šta je ovo? A? Šta, brate? Šta, ljudi, koliko ima nacija sad, ovde je bila knjiga na dva slova, brate, moj, šta je sad ovo, ima ih dosta puno. Jebi ga. Dobro. Tako, brate, da, tako kad dođeš u grad, da ti se promeni mnogo, brate, posle 2-3 godine. Kao, kažem ti, kao lud, da ne psujem, naš, idem tako, šetam, gledam, naš, i znaš šta mi je dobro? Šetam juče 2 ujutru, prekjuče, ono, ljudi, klinci napolju, ljudi šetaju, žive grad, ono, znaš, nema tu sad nešto puno te murije da, ono, plaši narod. Ali baš mi se sviđa što recimo živ recimo. A sad kad je on živ, ja hoću na selo da idem, brate. Sad kad je živ, tebe nema. Pa ali, da. A dobro, tu si sad mesečak dana malo da izdivljaš, da vidiš šta, kako. Sa sinom malo se zabavljam, pa da. Koliki klinac? Pa klinac mi ima 4.5 godine, sad će. Ljubi ga tata, moć tatina, naš. Malo sam ga naučio to da diže 3 prsta, razumeš? Ovaj... Ipak sam ja, ono, kako ti kažem, nisam toliki desničar, ali ono, nisam ni nacionalista toliki, si, ali sam ono Srben, da razumeš, verujem u Boga, slavim slavu, ne dam na Boga, ono, prosto sam u celom tom fazonu i onda sam malo njega počeo da vaspitavam, iako se ova moja bivša žena baš i nije srećna za toga. Ja mu kažem, moć tatina, ono, ovako, moć tatina, gde je srce tatina, on s 3 prsta, evo ga, znaš. Tako je, bre. Daj malo, brate, se vratimo ono na početak, evo, tu imamo ono najviše dodirnih tačaka i zajedničkih tema, brate, ono je vrištanje, ono, tvoji košarkaški početci, ujedno i moji, do duše, ja se nisam tu baš proslavio, ali ono, zajedno smo krenuli u celu tu zajebaciju. Čuveni Čubi, brate, Sava i Duka, ono, sećam se kad si došao na prvi trening, brate, ti nisi znao da trčiš. Ja, brate, nisam znao da trčiš, ali bolele bukvalno, me, tetive me bolele, kolena me bolele, ako neću, brate, ja ovo, šta je ovo? Pa ništa, ja sam išao u liknu radionicu, brate. To je bila mašinska škola, ali tako, brate, mašinac, trening na otvorenom, da, naš mašinski, tebe doveo hajs. Pa to ja je bio neki prvi, drugi razred osnovne škole, sad slag, treći, ne znam. Ti si četvrti, bio, ja sam bio treći. Jel tako? Prvi septembar, brat. Da. Prvi septembar, čoveč. Da, da. 98. valjda. Pa nije, ja sam prvo u liknu radionicu išao, ja sam bio ozbiljan, ono, kao artist u fazonu, međutim, brate, štafela i 100 maraka, ovo, bojice, one uljane, kako se zovu, 200 maraka, druže, inflacija pukla, druže, nema više. A lopta, tigarka... Par stotina kinti, brate. I sad ja, brate, meni su 2 rada otišla u Pariz za neko takmičenje, ja sam crto Isusa Hrista tamo u Almaškoj crkvi, zato sam i krstio sina tamo, baš zbog toga, i Božije oko sam neko crto, i neku belu grivu, razumiješ, oni izabrali ta 2 rada i kao za rispa. I kao, čale, dobar je, mali, ovo ono, međutim, puklo to sve, druže, nemaš dinara, kapiraš, nismo bre leba imali da jedemo, i sad ja hoću, ja idem šetam ulicom, brate, našao loptu u žbunju i eto, tad je, brate, počela ta košarkaška čarolija, jeba mi pas mater. A brate, baš je bila čarolija, mislim, tebe su kasnije, ono, u nekoj, koliko sam ja skapirao, ajde, tad smo se mi malo i razdvojili, nismo ono toliko bili u kontaktu, tebe su povrede isekle, ali brate, ti si u tim mlađim kategorijama bio baš ozbiljno dominantan, ono, sećam se, igru si za 2-3 godine, starije uzrast, ono, dok smo bili u Cubiju i baš si onako... Jeste, kidao u to vreme, brate. Pa da, ja sam istripovao da ja igram košarku, razumeš, da se meni igra košarka, ovaj, da ja
Ono, prosto, ja sad kad pričam o košarci, meni se plače, bukvalno koliko ja volim. Da. Razumeš, ova ne može da shvati da ja mog sina i košarku volim možda isto. Znaš. E zato me te predrasude nerviraju. Ćuti bre, nemaš pojma šta mi je u glavi bre, šta pričaš, razumeš, nemaš pojma, ja sedemo ja i ti ili da igramo malo, da vidimo ko je tu gde, nemoj pričati o meni nešto ako ne znaš. Ono, tako da ja košarku jako volim i posvećen sam joj maksimalno uvek. I tako da... Ti si kao mlad, ono, skidao si se za Vojvodinu, ili tako, ono, u Aba Ligi je tad bila Vojvodina. To je već bilo, ono, tu je bila uloga, tu je bila uloga guranja nekih drugih igrača. Ja sad ne mogu to da osuđujem, razumeš, možda ja stvarno nisam bio za to, evo sam zadnjih par godina, don't blame me, don't judge me, ono, ne želim da niko krivim, ja sam onako, recimo, bio malo neozbiljan. Od svoje 18. godine nisam vodio puno računa o svom životu, recimo da sad sam trener, pa znaš, obraćam pažnju, ovi profesionalni igrači u Kini, znaš, ako su oni steže lepo posle treninga, profesionalac, brate, znaš, ja sam voleo da odem s mojim drugarima, znaš, napolje da popijem, da budem glavni tu, znaš, egomanijak, ono, da budem glavni tu, da budem glavni sa ribama, da budem glavni na košarci, da budem glavni, nemam pojma gde, ne ide to, razumeš. I onda sam kao da sam neku moć u fazonu izgubio. Pa da li bi sad išta uradio drugačije, brate? Ili ono, a bi, kako ne bi. Ili ne bi, brate? A bi, brate, kako ne bi uradio, bi svašta bi promenio ja tu, znaš, ipak. A šta bi promenio, brate? A ne bi tako bio, onako, ne bi verovo ljudima toliko, znaš. Onda mene otac vas pitao u fazonu kao, gotivite ovaj, znaš. Pa mu ti nešto tu slepo veruješ. A ja sad kad pogledam ovi svi što, niko tu nije bio gotivljen, on je napravio nešto, znaš. I samim tim, ako ti nešto tu nisi gotivljen, ti izražavaš, ti praviš svoj stav brže, razumeš? Znači ja, ako ti sa mene gotiviš, ja tebi tu pustim te da ti kao da prođe to tvoje nešto. A sad ako ja idem onim stavom da me niko ne gotivi, ja branim sebe i samim tim svoj stav automatski iz početka, ono, malte ne, jel, imam. I borim se kroz svoj stav. Znaš, ja sam svoj stav recimo isto kasnije dobio i tako te neke stvari, tako da promenio bi ja tu dosta, brate, moje stvari. Da. Mnogo bi promenio. A kaži mi, brate, šta si ti, kakvi si muku imao s povredama? Tebe... Pa ja sam imao... Leđa, kolon, šta? Imao sam povredu meniskusa i ove lateralnog tog ligamenta i sa strane i posle sam dobio povredu tog kuka, recimo, nisam mogao puno taj stretch da uradim, te noge da raširim. Izgubio sam tu na odrazu, možda čak i neki ljudi, malo gledam sad su me pogrešno lečili, brate moj, znaš, svašta tu ima i onako, lečio me, brate, neki Đole, ono, direktor Đorđe Natošević škole, kapiraš, daj mani me, druže, kako ti da me sad, znaš, ono, mene perspektivnog, tu ti me lečiš, ono, druže, kapiraš, to mi se recimo nije svidelo. Gledam sad, bre, tu su, bre, ozbiljni treneri, ozbiljno se tu dešava, ozbiljno se tu zagreva, ozbiljno se tu isteže, nije ono, džuture, ajde vi kao, idemo, znaš. Ti imaš sad, nemaš više to statičko, brate, istezanje, imaš totalno drugačije, znaš. Mada ti si probao i posle tih povreda da igraš, ili tako, i posle toga si ti završio u Republici Srpskoj, Gradiška, to je bila epizoda. To je bio pakao, to sam ja pukao s glavom, tako da sam otišao tamo, malo se odvojim, čisto od ulice, mene ulica bila sputavala. Ja sam se tamo čisto otišao da bi bio sam, da bi provio neko vreme sam sa sobom i da bi imao da razmišljam. Nisam tamo išao da igram košarku neku. Da. Prosto sam išao da se sredim glavom. Da se izoluješ, ono, u malu sredinu. Pa da, svašta je tu bilo, onako, uticaj neke ulice je bio na meni i onda prosto, eto, sam otišao tamo da se izolujem. Pa je si skapirao tamo neke stvari zbog kojih si otišao. Tamo sam dobio dosta nekih odgovora, tako, kao, jebeš ti ovaj život, brate moj, znaš, ono, kad će kraj, brate, ovoga čoveče. Ja nisam išao mogao da se vratim na taj isti nivo na kom sam bio, znaš. E to je me onako ubijalo i uvatiš sebe. Da, brate, to je jebeno, ali kad ti klikne u glavi da ti sebi priznaš da više ne možeš? E, pa to rade, brate, onako, znaš, hrabri ljudi. Ja sad kad gledam taj period gde sam, ono, odjednom ja više ne mogu kupim sebi patike, brate. A patike najviše volim na svetu isto. Ne mogu da jedem šta ja hoću. Ne mogu, brate, da budem s nekom devojkom, razumeš, kojom bi ja možda hteo. A brate, i ovaj neki low level, brate, neće da bude sa mnom, jer sam, brate, ja ono, naš, imam dva džempera, brate, u nedelju dana, kapiraš, svašta je tu bilo. I onda sam rešio, brate moj, ne može više ovako, dao Bog novu šansu, razumeš, to mi se, prvo niko nije hteo da me zaposli kao trener ovde u Novom Sadu. Znači,
niko nije hteo šansu da mi da kaže pusti ga. Ti si pičio jedno vreme individualne treninge, jel tako? Ja sam, ali posle kad sam ja prvo ne znam da li ću ja da radim ovo, i onda vidim da mi je ovo jedina satisfakcija, daj, vataj to, druže, i peglaj polako. Ja sam radio za 10.000 dinara mesečno, brate moj, ono. Kod Baneta Gregorića, mog brata, ovog puta ga isto pozdravljam, on mi je dao tu šansu, ono, da ovaj, preko Borisa Peta, naravno. Mm-hmm. Ali, brate, ja sam tu vuko za ruka, meni niko nije hteo da zaposli. Budala, bre, idiot, kaže, maniga, beži, problem, razumeš? I onda mi Bane dao tu šansu, tu sam počeo da radim kao trener, malo individualno, onda me tu Vojvodina zvala, nisu imali para za ozbiljnog trenera, pa kao daj ovog našeg, međutim, eto, naš, tu sam se onako malo probio, dokazao. I tako, dobro, možda ti je to, brate, i otvorilo posle neka vrata. Jer... Sigurno, sigurno, da. Naravno, da. Da. I ono, tako da, kažem ti, uglavnom, treba biti hrabar i baš sad se dosta potencira, recimo, ta neka energija, brate. Pun me kurac tih šamana nekih, razumeš, ono, iskreno da ti bude, majke mi, eto, ono, svi nekoj energiji pričaju, a ne kapiraju da, brate, ti treba pluseve u stvari da praviš. Zašto, ono, pluseve, kapiraš? Da bi ti se nešto tamo otvorilo, da bi ti otključio tamo neko polje. Svi ti pričaju, brate, guraj, cepaj, samo rokaj, ne odustaj. A druže, reci ti meni kako ja dođem tamo, kako ja to da uzmem, kako ja to da dobijem. Anime, to ne odustaj, brate. Ja se ne odustanem 15 godina, skočim, ubijem se, pumi kurac svega, razumeš? Malo ovaj prostije pričam, izvini. Uglavnom, neko, brate, podcast. Sam rešio da pravim, recimo, te pluseve, da ono, bukvalno da nemam u toku dana, da nemam grešku, brate. Ono, da nemam grešku, brate. Znači, ono, mrzim te ljudi što bacaju iza sebe isto, znaš. Ne volim te kremanjonce, brate, ne volim te onako, budi, brate, needukovan, nemoj da si đubre needukovan, ono, znaš, vodi računa, čoveče, kako se ophodiš prema ljudima isto, znaš, to sam isto dosta naučio. I onda gledam da pravim te pluseve konstantno, a ne minuse, brate moj. I naravno, vera u Boga, recimo, molitva mi je dosta pomogla, priče mi je dosta pomogao, čak smo tamo i u Pekingu i crkvu neku našli isto u pravoslavnu, u ruskoj ambasadi. Bog mi je pomogao, nenormalno, ono, posvetio sam se isto Bogu, ono, i hoću ti kažem da kroz te pluseve, kroz Boga, stvaraš tu neku energiju i ona te vodi kroz tamo negde, recimo ja u CBA-u, brate, kako, da, šta, brate. Zašto se meni, baš meni ovo desilo, znaš. Onda ima tu zavidnih ljudi koji, kao vidi ga tamo, gleda, to će da budeš ti, razumeš, znaš, nije mu lako, on se bori sa svojim, brate, nekim, ovaj, demonima, pa demonima, slabostima, razumeš, ono, weakness, razumeš, se bori, ali ne kapira da on treba krene od sebe, da pobedi taj viknes, duđe sam u taj pakao, sam da izađe, i onda će da skapira zašto je to tako možda došlo. Ja sad neću da grešim, ja se sad držim strogo toga i samo hoću da pravim te puseve i vera u Boga, daješ se od sebe i 100% dolazi. Ne može da ne dođe, brate. I sad slušaj ovo. Moji dobri drugovi, znači moji drugovi, volim ih, ono, znači neću da ih imenujem, pričaju mi, brate, pre neki dan slušam ono o energiji kao. Pa dobro. Prvo mi ne znamo koliko je ta, posle 30. mi počinjemo da osjećamo tu neku energiju i više mi nemamo živaca, da imamo 100 drugara, imaš ih 5. Ja te tamo ovih 95 opterećuje. I to si do jaja ako imaš 5 pravih, brate. No. Vrh, da. Baš, brate, za mene je drugar onaj koji će prije metak, za mene, ja za njega, to je to, brate. I sad, tih 95 opterećuje, tih samo ono šikaniraš. Jer, kao, to ti ta neka alergija energetska, recimo, razumeš. I sad, dođi mi lik, i pričam je toj energiji, a brate, to još nije ispitavno, čoveč. Znaš, ne možeš, ono kao, idem na seansu, ja, koju bre seansu ideš, pa sednemo nas 10 u krug i kaže sad, ustani, nađi sličnog sebi. Zamisli to, jebot. I sad ja kao nađem tebe sličnog, ja tebi pričam o svom životu, ti meni. Kao i sad me vodi, navodi me tu taj neki... To pričaš, brate, za kinu ili za ovdje? Ma ovdje za ovo pričam ti sad generalno o religiji, o svemu, kako da ti se desi nešto dobro. Ali kako ljudi odu u kurac... Ne bre, nego gde si se ono susreo s tim sektaškim, brate. A brate, s ljudima ovdje kad pričam, razumeš? Ono, sad oni ne kapiraju recept do uspeha. A gde oni idu na te seanse? Pa, ne znam, nebitno, ne interesujem. Sranje održavaju, brate. Šta pričaju o tim energijama, onda ovi što jedu te hujavaske, brate. Ja sam, recimo, veliki protivnik te hujavaske. Ajahuaske. Pa kako to zove đubre? Eto, taj listić, razumeš, zato što, brate, ti ne daš svoju religiju. Ja ne mogu da jedem hujavasku, tamo je neko iz Peura, a čukun, deda mi se zvao Momčilo, jebote, razumeš? Ha, dobro, brate, slušaj, hoću ti kažem, sad ti ne znaš sebe, ne znaš kako ti se tamo neki čukun, deda zvao, nisi postio 10 puta u životu, nisi se i čistio, nisi vidio ti šta se tu dešava, ti vamo radiš ovo, recimo. Daj njemu tamo nekom,
Armandu Hosenek jede on, brate, ono, tu hujavasko, ja ću, brate, ono, da se krstim ovde i da postim, brate, razumeš? I nisu tu edukovani, pričaju mi o toj energiji, ja mu kažem, to tvoje telesno telo kad izađe, ok, ruši tu energiju da bi dobio novu, a možda može tu neka druga đavolja, brate, energija da uđe tu baš kod tebi, da te sjebe totalno. Mm-hmm. I hoću ti kažem da ljudi tako ne znaju ovaj, šta rade, brate, ovaj, čime se bave i šta u stvari, oni ne znaju šta rade, razumeš prosto. I ja samo sam se nadovezao ovom pričom da taj put do uspeha, tog nepadanja, ti ipak možeš kroz svoju religiju, kroz sebe, da napraviš i da dobiješ to, a ne ti da jebavaš tu neku energiju, da se ti tu sad, da te vodi neki majmun koji je završio kurs toga pre dve nedelje, brate. Da si igra s mojom energijom, s mojim duhovima, brate. Dobro, da, tu si u pravu, ali negde kapiram da ono ne mora nužno jedno da isključuje drugo, jebi ga, šta je znam, verovatno ima... Pa, ja se nisam s tim, da ti pravo kažem, do sad imao priliku susretati, ne, s tim ne, ovaj, ali jebam li ga, ono, imam ljude iz nekog, ajde, bližeg ili daljeg okruženja. Ma imam i ja ih volim, sve to super, to su moja braća, imam ih i ja to ništa, to je njihovo. Mm. Ali, brate moj, aj malo bre, ko si čoveče, znaš, moramo da se vratimo tamo, stvari ko smo, da to prvo vidimo, pa onda da ja tu reprezentujem. Pa dobro, da, zato ti kažem, ono, nisam isključiv u fazonu, ne mora jedno da isključuje drugo, znaš, samo to kažem. Nipošto, samo hoću ti kažem, to je moj, brate, fazon i ono, a ja sam stvarno fleksibilan, ali posle ovoga što mi se sve izdešavalo u životu, vidi, ono, ne da ne verujem tim glupostima, pogotovo što to sad kao, ono, ovaj, main stage, to jest. I kao sami svi pričaju o tome, razumeš, pogotovo ovi life coachevi, i znam ih mnogo i to gotim, ali kao skini se go, kupaj se vamo, grickaj grančicu na štrandu, daj brate, mani me, ono su, nije baš tako brate, pa neće mi doći milioni ako grickam grančicu jebote na štrandu, ono. Ma ne, dobro, ja mislim, kapiram da je to generalno sranje, ne iz tog razloga, zašto mislim da ne postoji univerzalni recept, brate, koji može da se primeni. Zato, izvinite, prekidam, no. Zato ja govorim da su ti plusevi poenta tog dobijanja, ono što ti stvarno želiš, da radiš. Da, da. E, ali oni ne znaju šta da kažu, oni samo don't give up ovo, druže, ajmo, ja nikad nisam, evo recimo, meni samo to palo na pamet, recimo, ti plusići, bato moj. E kad se ti plusići umnože, pa kad to ode tamo negde u kosmos, i kad te strefi, ti kao, kao odjednom, pa nije, brate moj, odjednom radio si, bre, pošteno. A ne, don't give up, don't judge me, don't blame me. I good energy. A daj, good energy, good boy, brate. Shut the fuck up, man. A da. Eto, recimo, hvala ti, baš sam ono tu hteo da kažem svima o toj tim pusićima. Znaš, eto, imam privilegiju i priliku ovdje kod tebe da malo pričam i o tome. Brat moj. Respekt. Daj malo da se vratimo, krenuli smo, brate, ono početak, pa smo opet pobegli negde na drugu stranu, ovaj, košarkaški početci, brate, Cubi i taj neki period. Ajde uporedimo to, brate, sa današnjim klincima. Ovaj. Ma nema to što smo ti ja prošli, tako ti naši drugari, 87, 8, 90, to sad ideš, to idu u policiju, idu u muriju. A meni je to teško ljudima uopšte da objasnim, znaš, brate, ono, da ti imaš, ono, ne znam, trenera, brate, koji, ono, te stavi u ćošak, uzmete, brate, 10 ljudi, te gađa medicinkama i onda koga, i za koga proceni da te ne gađa dovoljno jako, taj ide s tobom, brate. Taj ide s tobom, brate, pa kao, pa da, mislim, sećaš se, brate, kad smo bili na Zlatiboru, brate, ja sam zakasnio sekund na trening, ja sam pravo, brate, moj usrane gaće celom timu, brate, sa 8,5 godina, brate moj. 8,5 godina, ja perem ustane gaće, sam zakasnio. Ali, brate, jel kapiraš sad iz ove perspektive da to tako treba i da nije to nama ništa mnogo treba, brate, lošeg donelo, brate? Te bre, treba, mislim, ja volim tog mog Savu i tog Duka, oni su moji prvi treneri, tako reći, kao neki očevi košarkaški druže, ja sad bih glavu slomio zbog toga. Znači, ono, to. Pa nije tako to, vidi, to je, brate, ja sam ozbiljne traume od toga imao, iskreno. Znači, jesi, a? Pa brate, nije to zebancija, vidjet, ja kažem. Meni sad moje dete da neko tako tretira, ja repetiram pištolj, pobiću ih sve zbog toga. Da, brate, ali su naši to izgleda puštali iz razloga što nisu bili toliko možda strogi prema nama, pa kao ajde. Ma i ovi su naši negre, bili needukovani isto, bre. Šta su, bre, inflacija, rad, bre, šta on ima da razmišlja o tebi kako si ti osjećaš, da je samo da ne bude ono... Stoni ga s ulice i nega neko malo... Kako me stoni ulici kad sam ulici ceo život, nego samo da ne bude to. Žensko, ono. Eto. To. Sad bi bio mama broj jedan, tata, otac jedan, kako se to više zove, eto. Roditelj jedan i roditelj dva. Roditelj jedan, ali ono, kažem ti, volim ja njih sve to, hvala ti, Duka, ono, lepo si me naučio da šutiram, ali, ovaj, vidi,
slomio bi nekom glavu da mom detetu tako nešto sad radi. To su ozbiljne traume bile, brate. A slomio bi i ja, brate, što je najjače, a onda opet kao kapiram da... Ne kapiram. Da nas je to možda u neku ruku i... Molim. Aj, neću kažem, očvrstnulo, ali jebi ga. A šta me očvrstnulo, brate, evo Darko Miličić, sport sud, brate, razumeš, tamo ga, bre, češkali po glavi. Imaš dece koje su češkali po glavi, evo, bre, šta mi još da je rodulicu nekog onog tamo šibo, tako kao ovi nas. Pusti me te priče, razumeš? Nemoj to. Evo, recimo, ti počeci, brate moj, nisam znao da trčim, odjednom ja tu nešto radim, vidi se, znaš, napredak, evo, nenormalan. I počeli da me treniraju oni dva put, tri put dnevno, brate, to me isto, to su mi isto, oni unakazili, brate, još neki ljudi. Ne može da trenira dete od 8-9 godina, dva put, tri put dnevno, i da igra za 3 godine starije, 4, mršavi, znaš, ne možeš tako, čoveč. Ne može, pa realno ne možeš tako, čoveč. Onda, trening u 8 ujutru, pola 8, ovaj me bre, što ti kažeš, gađa medicinkama, ne mogu, behind the, onaj... Ti zavrne uvo, leđa, dva kruga, brate, ja nisi ni znao da može dva kruga, brate. Brate, trčim 22 kruga za kaznu, ono, moram za minut oko rukometnog terena, ma ne znam, druže, padam u nesvijest. A dobro, sad skupu... kapiraš s ovim znanjem, brate, iz sporta, ajde, i medicine sporta, i sarađivo si sa kondicionim trenerima, da, i negde si nešto pokupio, brate, ali kapiraš da te možda to, taj sistem i unakazio kasnije i sjebo telo i doveo do tih povreda? Pa ima utjeca. Ima utjeca. Ima utjeca sigurno, pa ne, koža pamti, brate. Ima utjeca je sigurno, ono, mislim... A ne znam, brate, nisam ja, možda sam malo se ja sad ono istračio i nespretno izrazio, što ću ti kažem, brate. Slušaj, ono jeste bilo preterivanje, ali da li je i ovo danas preterivanje u nekom drugom smeru? Jeste, ima i toga, slušaj, sad ću reći. Ti nisi bio talentovan za košarku, koji mnogi. Ti si, brate, imao levu ruku, bolja ti desna bila. Od prilike. Bio si dobar dečko, brate, razumeš, roditelji su ti dobri. Tebi je trebao taj neki ono, neki bič, da te malo, znaš, mene su ono kao biću košarkaš, jebi ga, pa su me tu razmazili. Ti si došao tu da treniraš, brate, moju košarku, malo da se skloniš s ulice i da to niš čeliči. Tebi je to dobro došlo. Ali ja sam, brate, nastavio tim ritmom još ono 15 godina na narednih, razumeš, i ostao tu u tom cubiju, još ne znam, jebali mi bre mamu, čoveč. Razumeš, ono, ali su to, Dušan, ovaj... I na to, to je jedan veliki poznavalac, recimo, košarke, te tehnike, nenormalan, van serijski. I ovaj, ono, mogu da mu se zahvalim, recimo, sad, što me tad naučio da je sad ja kroz svoju prizmu radim na isto to na neki moj drugačiji način, ono, razumeš, znaš. Dao mi je taj, ono, kako da kažem, neki flex da ja mogu to da iznesem, ono, još bolje, recimo, ili, znaš, u nekim stvarima, naravno. Ali, ovaj, svakam, recimo, tu sam mu, ono, zahvalan. Nenormalno sam mu tu zahvalan, jer ono, sam imao najbolju tehniku kao klinac i sad učim, tu sam poznat da ono idu kod mene zbog te tehnike isto, ono, znaš. Ti si posle Cubije i u Kadet otišao, ili tako, brate? A joj, nemoj to sad, nije ni mesto, ni vreme, sad nećemo, znaš, tamo spomenuti taj Kadet, ono, kod mog brata Selima Hođića, znači, ono, brke. Se sećaš, brate, kad nas je Sava Olindro načelavo, nas pet, da ne bi mogli da nas razlikuju na onim sportskim, brate, akreditacijama, da može da nas švera za gošta. A nije to tako bilo, to je bilo bukvalno ovaj dono mašinicu, mi smo stano Đorđevića ložili, razumeš, i na Sašu Bradovića, onda on dono mašinicu. Da, i onda dođe Selim, brate, upadne i kao, lezi iza klupe, znaš. To je bilo nam većio da, a brate, znaš šta, on je došao nas, šišao nas je, brate, mi to nismo imali para, breda, za šišanje, razumeš? Došao čovjek nam se šišao ko hoće, ono. I ono su ovi posle zli jezici pričali kako nas tero. Mislim, nije on bio terorista, a vodio on, brate, mene, pa ja sam najviše palačinaka u životu pojao zbog njega, ono, razumeš? Ma služi, s kremom, brate, naš, krem je veliki tad bio za pekmez, brate, razumeš? Ja ne mogu one jabuke više u životu da vidim te pite s jabukama. I naš, ono, ovaj me malo me, ono, slušaj priču, brate. Slušaj priču. Ja, brate, ne mogu loptu duvati, brate, naravno kad imam 8,5 godina, razumeš? I on meni kao, sad on mene, brate, gađa mi u glavu s 8,5 godina tamo u onom Partizanu, dva ako peta, fišan do škole, vidi. I, brate, ja sve, op, ja na ivici suza, to je ozbiljna trauma, brate. Konjina jedna ćelava da me gađu glavu, razumeš, na 3 metra, brate. A šta meni priča, dobri? Pričam gledaocima, brate. I ovaj, čovek me gađa i pogodi me, brate, moju bešiku, razumeš? Ja se vatam za jaja. Ja sam tu već namazan, ali bio, razumeš. I krenem da plačem i vidim ga i on uplaši se kao jao. I ja rekao, moj si. I sad ti ja za jaja, brate, držim se, zatesti se, brate. A, pa što si mi to uradio? Sad ja njega vidim, ovaj već gotovo smrade. On gubi autoritet tu svaki sad, razumeš. Brate moj, on tu mene grli, znaš. Zna da Čale moj ninja je, kung fu majstor, razumeš. Nije zebancija s matorim, brate. Znači, može sve, nemoj mi sina tu čijel. Brate,
Odvede on mene u centar, kupi mi ono Adidas, Kobe Bryant patike, tad ono, nemam pojma, 200 maraka, brate, da se ono kao izvine, znaš. Ja mu to priznam, sad kad sam u Vojvodini bio, kad me vozi u kombiju, ja mu to pričam i on, a nemaju ga samo za pare dirati. I ovako vozi kombi, brate, ovako kapa stoji, ovako vozi kombi, kaže, a kao, jebo mamu, kao, samo si me ti prevario, moja bivša žena u životu i niko kaže više. Eto, Sava legenda. To ja je priča. Pa da. Jest, bre, pa pozdrav i za njih, brate. Bo, pozdrav, veliki pozdrav. I... da. I onda sam posle toga, eto, tu Vojvodinu došao kod teča, brate, Bora Šević, pokojni me pronašao tu, mi mnogo nas, i onda nas je odveo u Vojvodinu, Trbija gas, niz gas je tad bio pre toga, i ovaj, posle toga sam ušao prvi tim sa, ne znam, nepunih 17 godina, i onda dolazi do toga, tu baš treba, tu treba malo ono, viša sila da te neko tu i pogura, znaš, do, brate, ja sam morao 5 puta više da radim nego neki drugi, ovaj, igrači, da bi se nadmetnuo, razumeš, stvar sam tu prošao isto tako. I što si rekao malo pre, sve to koža pamti je. Viga. Koža pamti, je, brate. Posle, posledica od toga, brate, sigurno. Tako je, bukvalno. Da. Ono. Spomenuo si, brate, da ono, da bi repetirao pištolj, da ti neko klincu radi ono što su nama radili, ali, brate, evo, s druge strane, i klinac je tebi, sad će 5. godina, krenut će se bavi nekim sportom. Da li misliš da ipak neke primese tog odnosa, ne mislim možda baš divljaštvo u toj meri koje je bilo kad smo mi bili klinci, ali da treba da postoji neki balans i neka zlatna sredina u svemu tome. Da li se danas sve to ipak malo previše propederisalo, brate? Evo, čisto da te pitam, nisam ja mislio da je... možda sam pogrešno se izrazio ili da ne budem pogrešno shvaćen i prema tebi i prema ostalima, da je potpuno cool da ti gađaš dete medicinkama, ali ono, nije mi baš ni cool ni da trener, ni učitelj, učiteljica u školi i nastavnik posle da nemaju nikakav autoritet i nikakvu mogućnost da, znaš, utiču na tu decu sa te strane, nazovimo i prinude, prisile, kako god, znaš. Znaš šta, ako, šta je tu sredina, brate? Pa sredina je kućno vaspitanje, brate. A to smo imali, brate, to ne možda kažeš da nismo imali. Sredina je kućno vaspitanje, da. Generalno sad pogotovo, ovaj, da ti udariš detetu šamar, ono, ideš u zatvor, a ja sam prvi, recimo, ne podržavam taj šamar, brate, i ono, ja ga za sad nisam udario, nisam imao ni prilike, ja mog sina nisam vidio 2 godine, sam bio sad u Kini, to je bilo sve zatvoreno, ali ovaj, ne podržavam uopšte to udaranje deteta, brate, malo sam tu pročitao par nekih stvari, i ovaj, on dok je mali, ti ako ga udariš, razumeš, ovaj... njegov donji mozak to pamti, a donji mozak ti je ono kao neki, kao brate zmija, reptil neki, razumeš, ono ti kao da si šutno zmiju, brate, šta će ono uraditi, samo će se odbrani, a ne znaš zašto si je marno i potisnuće se u sebe, znaš, a on treba da bude ono open mind, kapiraš da razume to sve, pre tog udarca ti već moraš da rešavaš to, ono, pre tog udarca ti moraš da ga već treniraš, da vodiš računa, da ga paziš, e taj udarac kad dođe onda je tu već malo kasno i onda tu dolazi do ono, naš, neću raditi. To... da li si ti tu već izgubio, brate? Ja tu neću raditi zbog tog udarca, to dete razmišlja, a u stvari ja ne znam, i onda ti recimo njegovo to neko osjećanje, zatvaraš mu neku ruku, sloboticu tu njegovu, razumeš? I tu dolazi do toga da ono dete ne može da se opusti u budućnosti, praviš mu neke traume, šta ja znam, uglavnom, mislim da sve ide iz kuće. Ja sam na moju žalost razveden i ako mi je to jedan od, mislim, najveći poraz, jer ja ono, kažem ti Srben, da sam i to ono, familija broj jedan naš, ali eto, nisam imao tu sreću, nisam ni prvi ni posljednji, ali imam odnos sa bivšom ženom da ono, taj nije malo je bolje nego taj biznis fazon, znaš, pričamo mi dosta o njemu i mislim da sve ide iz kuće. A nego sad imaš te medije, ono, imaš taj ono, social media, gde je sve ubrazano i prikazano i sve se tu dešava, to je bilo i pre manje više, ali do pre svega toga mislim da jako bitno je ono kućno vaspitanje. Da, ali hoću ti kažem, brate, da je sigurno bitan i taj neki autoritet van kuće, jer ja i ti smo iz, da kažem, brate, dobrih porodica i naš, tvoje roditelje znam malte ne dugo koliko i moje pamtim, brate, i to su dobri ljudi, razumeš, i iz funkcionalne si porodice, brate, i pruženo ti je koliko ti je moglo biti, ljubavi u ono vreme pruženo, da, razumeš što hoću ti kažem. Jebo sve to, da, ljubav je pružena, sigurno. Brate, opet i taj neki autoritet van kuće je sigurno bitan za pa znaš kako, ovaj bi dođe, kaže mi... Ne mislim na ono tu divljačku stranu cele priče nužno, ali opet ali na neku stranu ja moram autoriteta, da. Moram da, ako mi kaže stariji, recimo, to je ono dobro isto, ovaj, poštovanje starijeg, znaš, to se totalno izgubilo, ono, dođi ti klinac dan danas, imam 35 godina, počne mali da mi jako drsko odgovara, razumeš, a ja sad, kako ti kažem, ako mu ne odgovorim, kao nešto, nije, znaš, on je sad, ne znam,
dobio taj neki autoritet, a nema kredibilitet da tako razgovara sa mnom i šta ti radiš tu, ti se tu dosta lomiš, da li da ga udariš ili da iskuliraš, znaš. Da. A pre se znalo, starije, ideš po tu vodu, razumeš, ideš po te neke burek mu, onog, da, idi po burek, donesi mi, ne da ti ni da gricneš šta je burek, brate, ti mu nosiš taj burek, brate, naš, to sada ne postoji, brate. To ono kući, ne daj na sebe, a su totalno zaboravili da utiču na to, aha, recimo, poštovanje starijih. I sad, brate, baš je ova tema do koje sam ono negde i svesno hteo da dođem, dobar šlagvord za neku od poslednjih pitanja, ono, za danas i uopšte tema razgovora. Da li sebe iz ove perspektive, kad smo sve to rekli, vidiš u budućnosti u nekom radu upravo s decom? Brate, ja sam sad radio s decom od 2016. do 2020. Aha. Brate, ono, sa decom od 4-5 godina pa do 18-20, ne, sa studentima, sa svima sam, iz profesije, sa svima sam radio, ono, ja, ono, mene murija, mene sad policija zaustavlja na ulici i pita me tamo ovaj jedan, ono, zemara, kao, gde ideš, kao, znaš, ja, idem, ono, šetam, kao, što ja sad šetam u 12 ovde, kapiraš, kao, čime se ja bavim, pa ja mu kažem, ja sam pedagog, druže. Ovo misli da ga ja zezam, znaš, ono, pa pedagog sine, ja, ono, znaš, radim sa, ono, i onda postoji, ja bukvalno moram sliku sa Lebronom da vadim da bi on skapirao da sam ja, to mi je kao ono lična karta, brate. A, kao, svaka čast, izvini ovo, ono. I prolazi slika svuda. Pa ne, reku, ja znam da vi imate pritiske, ono, daj, brate, mani me čoveče, ono, evo, naćeš ništa. I, ovaj, tako da radim s decom, ovaj, već dugo sam radio, jel, i prosto, dete tvoje mora da te prihvati kroz tvoje ljudske osobine, tvoj način ponašanja, način kao autoriteta, šta ti njemu predstavljaš u tom matriksu na koji on može da razume, mm-hmm, i kako se ti ponašaš prema njemu. Samim tim, on svojim očima ne može to da razume ili vidi, ali svojim srcem, svojom energijom, tom razumeš, on... Eto, brate, došli smo ipak sklapa, do energije. Sklapa, tako je, i ti ga tu privlačiš. Evo, ja sad cira, nisam vidio 2 godine, mali se budi u 5 ujutro, ovako spavam prvi put u životu posle 22 meseca, brate. Znaš šta mi kaže, brate? Tata, volim te. Pa zato što osjeti ceo dan tu energiju, da je tata tu prisutan i da s tatom, ovaj, može sve, ali opet tata ima taj neki autoritet. Ovaj... A uželalo te se dete, brate. Pa da, ali hoću da ti kažem, taj autoritet je jako bitan i to kućno vaspitanje. I meni, ja ne mogu da se složim ni sa čim, samo s tim kućnim vaspitanjem šta on nosi iz kuće. A ovo napolju, šta se tu dešava, to već, ovaj, to, ono... Biće mu možda lakše da se odbrani od svega toga što upravo se napolju dešava. Upravo to, ti ga spremaš za sve, nema tu, znaš, ti ga spremaš bukvalno za to životno putovanje, ovaj, ono. I zato je velika tragedija kad neko, ne daj Bože, izgubi oca ili majku, jer nema tu dopunu, razumeš, i on se tu gubi. A... Ne dopunu, osnovu, brate. Da. Od osnovu i dopunu, jer ti kao tata ne možeš da dopunjavaš mamine da, stvari. To, da, na da. To sam mislio, znaš. Da, i ovaj, zato mene malo bilo ono glupavo kad ja nisam tu i vidim da je poprimio manje više sve od mame, a gde sam ja tu? A šta ja sad radim? Ja sam izabrao ovaj put, razumeš, da bi njemu priuštio ono nešto što mi nismo imali, jel? I onda sad, brate, nadograđujem, njemu sad dosadno sve, on njemu sad ovo interesantno, razumeš? Kapiraš? Generalno ide sve iz kuće. One te žene sad ne kontaju više, one su se totalno pogubile, ona bi da radi, da stvara, i da kuva, i da pegla. Ja kažem, čoveče, pa ja sam glava, mi muškarci smo glava porodice, definitivno uvek bili i bit ćemo, a vi ste taj vrat. I sad ona misli da ona broj, da je ona dvojka. Da. Ona ne kapira da ja moju glavu ne mogu da vrtim bez tog vrata, razumeš? Nijedna to ne kapira. Uvatili se tog feminizma, bože, znaš, ono... Šta se tu više dešava, ja ne mogu da povatam roditelji broj 1, 2, feminizam, ovo, ono, tako da je otišao sve u kurac, ali, recimo, ima i dalje ono tih roditelja nekih vrednih, dobrih, časnih, poštenih, složnih, gde mogu da iznesu taj put, tu decu na taj pravi put samo kroz to kućno vaspitanje. Bravo, brate, ne znam, bukvalno posle ovog zadnjeg poentiranja šta bi... A trojka, brate, a? I kako a bi dalje, brate, u zadnji Đorđević, u zadnjoj sekundi, evo. Da, pa ne znam, eto... Počtalo se tu jebi ga, znaš. Za kraj, brate, ono, planiraš da se vraćaš negde, ono, kad počne tamo sezona, ako bude nekog ugovora... Planiram, generalno planiram da imam tu par ideja,
Ali vidiš sebe posle tih 5 godina, da, rekao si Indija, eto, u nekom momentu, brate, ali se ti vraćaš ovde? A vraćam se, evo ja kažem ti kuću renoviram, ja ne mogu brez... Dobro, renoviraš za sebe ili renoviraš za tvoje, mislim? Ma, ono, renoviram da. Za sve nas, ja, ono, sam povezan znači, s roditeljima, ja imam 35 godina, ja sad dođem kući, ovaj, poljubim mog tatu, dođu da te ljubim, znaš, ono... Ali da, hoću ti kažem, imaš ono, oročeno je ne to mogu, tvoje, ja ne mogu taj tvoj boravak na polju si ti u glavi oročio na nekih 5, 6, 7, 10 godina, nebitno. Pa 10 sad da. Definitivno, da, ali to je opet nekih 45, fazon 4, to je tako reći neka penzija, ali opet ne možeš više ni planirati toliko. Mislim, neću da se bavim možda košarkom za 10 godina, da. Znaš, jer znam šta se tu dešava behind the back, brate, znam šta je tu ono, iza te zavese, šta se tu dešava, ne bih sad da pričam baš o tome, ali... To me na jedan način nekako i povredilo, jer realno mi smo uzimali tu loptu da šutiramo 3-2-1 Jordan i onda zbog te moje iskrene ljubavi prema tom sportu, ja dolazi u situaciju da se kurvam. Da jedem tamo neka govna, razumeš, zarad ne znam čega, brate, i kapiram šta se tu iza dešava, znaš, to su ozbiljne stvari, brate. A vamo kao, i sad ovaj, tako reći, znaš, ovi ljubi brat, ovi navijači, brate, recimo, znaš, ono, ovaj... Ne kapiraju, ti fanovi ne kapiraju šta se tu u stvari dešava, znaš. I onda tako neki tamo ih zovu kao low level. Te ljude koji generalno gledaju, brate, taj basket, futbal, nebitno, znaš. A zato što on ne zna šta se tu iza dešava. A mi bez tog kao low levela ne možemo realno da živimo, brate. Naš posao ne može da istraja ako nema kao tog low levela. Boš ti sačuje, razumeš, znaš. A tu šta se iza dešava, ko je tu oće, šta se tu namestilo, ko tu pere pare, brate moj, šta se tu sve dešava, to kao niko ne zna, znaš. I onda kad sam to sve skapirao, ne kažem da se to svuda dešava, ali kad sam manje više to razmislio, brate moj, sad oni moju košarku diraju i stavlja mi tamo LGBT, brate, one tunel, one za istračavanje, pa nemoj to dirati, molim te, mi samo to nemoj dirati. Ljubite, brate. Samo to, dira se sve, brate. Nek se dira, nemoj samo to sad, i to kad mi se sve to sad sklupilo, druže, pravi to, on neće biti košarkaš sutra, taj mali što ga ja treniram, razumeš, a ću ga ja napraviti čovekom kao što je mene, taj Sava, taj Duka, razumeš, eto, eto brate, da ne odustajem, naučio da ne odustajem, razumeš. Vraćamo se da ima i tekako nešto ali, dobro iz svega toga, brate. Ali ovo će, brate, da izađe iz medicinki. Ovo će da izađe na put i, znaš, ono, slomit će taj zid ispred sebe zbog tih koraka, kao što si ti, recimo, to trenirao malo, pa, eto, još pa naših drugara se ne bavi košarkom, ali razbijaju te zidove uz pomoć njih. Dobro, ja se ne bavim košarkom, što sam bio, brate, ekstremno netalentan. Da, da, ne da. Zato što me ovaj gađao medicinkama, razumeš, nego jebi ga. Ono, dođeš posle u neke godine, viši razred i već vidiš da to ne ide i kao ajde. Jest. Ali je lepa škola, brate. Jest, mnogo jest. Lepa škola i lepa drugarstva, brate. I dan danas kad vidim te ljude, znaš, sad ono, me, slušao, to ostaje. Sam je to izvlači na pravi put da budem čovek. I tamo, brate, oni mi ubacuju taj neki LGBT, brate, razumeš, kroz taj tunel i to se dešava sve iza, ti to nisi znao kao klinac, brate. I onda to kad si posle skapirao, onako si se tako razočarao da je to strašno, znaš. Ja sam digao ruke bio od svega, ono, znaš, nije mi uopšte prijalo to sve i taj, ono, zapitao sam se šta bi ja želeo da radim, ono, radio sam, brate, svašta. A da li je tamo, brate, sve isto tako, samo, ajde kažem, trpiš zbog love, zato što znaš, imaš neki viši cilj i ono, kao vredno je se to što ti radiš, ali isto imaš. Brate, sve to. Brate, nije baš tako. Nije. Nije baš tako, znaš. Ovaj, pogotovo što je to zemlja komunizma, znaš, i onda oni to vode računa o tako tim, oni, znaš, vode dosta računa o svemu, sitnim sitnicama koje mogu da razjebu društvo, brate. Oni nenormalno vode računa o tome. I to se meni, recimo, sviđa kod njih, znaš. Ono, nema, brate, ja gledam, recimo, demokratija, znaš. Ono, okej. Okay. Mislim, ja kažem ti, ja sam bio, mene samo krivo što sam ja onako bio polunepismen do pre par godina, znaš. Onda sam malo uvatio da čitam te neke stvari i da se edukujem. Nisam ništa, ja nisam znao šta je demokratija do pre par godina, razumeš? E sad, meni je dobro što taj komunizam utiče na društvo tako što jeste da on tebe kontroliše tamo kao čoveka, ali, brate, moj vraćati, razumeš? Da. Oni... A mene duša boli kad ja šetam ulicom u 6, u 12, oni ručaju 12, jedu 6, to su sve porodice, to su krcati restorani, oni živaju, čoveč, ta deca se tu igraju. Šta, kad sam ja s mamom i mi, kad smo bili klinci, išu u restoran, pa nikada, druže, zbog cijele te situacije. A mi veruš, brate, si prvi, to sam ti rekao već na početku, da si prvi od 15 ljudi, brate, braće, ajde, nije 15, serem, znam ih 15, pričao sam ozbiljno sa 4-5, ali tih 4-5 naših drugara koji su bili tamo, svi imaju ono, potpuno oprečno mišljenje u odnosu na ovo tvoje, o sistemu, o Kinezima, znaš kao, ono, bili su tamo zbog love, preživeli su se, vratili su se ovde, da su ostali tamo još 5 godina, svi pričaju da bi prsli.
A ne znam, znaš tako, taj njihov posao, taj teaching, njih dosta ograničava tu. I on ono ide banana. Mm. Brate, ja sam predavao jedan period, jedno, 2-3 mjeseca engleski, pa to je, brate, to je baš jeben posao, brate. Mm. Znači, ja sam predavao to, jer sam imao viška vremena, engleski mi katastrofa bio, vidio sam šta tu prolazi. Kakav si sad s jezikom, brate? Dobro, dobar, super, odličan, brate, ono. How do you do, tutu, rutu, tu, brate. I pa ne, ja predajem deci kao engleski, sad ono, da. Board. Ja kao, what is this? Hmm, znaš, i sad ono, neko chicken kao, brate, i oni kao chicken, horse, ovo, ono, druže, ja došao do koze, brate, ne znam kako se koza zove na engleskom, razumeš? Ja kao, what is this, brate, gledam onu kineskinju, razumeš, rekao, šta je ona, meni kao goat, ja rekao, goat, brate, moj, napaćeni. Šta, eto ti, engleski sam predavao, razumeš, tako, katastrofa. Brate, mora da se hasluje, brate. Yes. E sad ovi naši drugari, ti prijatelji razno razni, razumeš, oni imaju probleme, su ograničeni tu, brate, naša. Ja ovdje mogu da ono pretvorim ovo individualne treninge u edukaciju, u ovu, ono, znači ja imam tu prostranstvo nevjerovatno, ono, ko hobotnica, brate, oni su vezanih ruku tamo, znaš. To jest. I tako da, ono, kažem ti, opet taj komunizam, njihov dosta toga daje, meni se sviđa taj ceo sistem komunistički, ne ono kao robovanje, orvilovanje i to, nego, brate, on ti dosta toga vraća. Znači, ja gledam se, oni su svi srećni, jedu, piju, voze, oblače se, žive, putuju. A šta mi dobijamo, brate moj, vamo, već ne znam koliko godina? Oni se krste, mislim, krste komunisti, jel? Šta se s nama, brate moj, desilo? Kako? Oni ne veruju, oni na kineskom ti Jugoslavija nasla fu, znaš, ono. Kao nasla fu, šiondi šama, kao, brate moj, šta se dešava kao tamo sa Jugoslavijom? Ja rekao, Megoran, ono, kao Amerikanci, brate. A oni ne mogu Amerikanci vidjeti očima, ono. Ne mogu da ih smisle, brate, sad posle ovog gladnog rata s koronom da, i to. Da. Znači, sad tu sam ti kod Tajvana, recimo, mi kad letimo avionom, kad se spuštamo, moraju prozori da su dignuti, brate, kad su uzleći, kad se sljedeće zbog kao špionaže, znači, imaš taj air police sad. Znači, svašta se tu dešava. Kažu da će vratiti Tajvan u narednih 5 godina kada puca sada dolar, okreće se ceo svet ka malo i više, brate, malo geopolitike. Ja vidim, brate, vidim, slušam te samo, da, ne i znam. Jačati sada juan, dolar puca, narednih 100 godina se očekuje da juan bude glavna svetska valuta, imaš tamo one ti kritičare njihove američke koji kažu da puca dolar i šta će se desiti još 100 stavki koji će se desiti kad pukne taj dolar. Samo, bro. Nažalost, svi ti koji to priča, mislim, ja nisam operisan sam od toga, ono, generalno, ali to što sam imao prilike da čujem par ljudi, uglavnom pričaju, svodi se na isto da će Kinezi morati da ulete u neki rat uskoro, a to nema se tu baš rata, ne sviđa. Oni imaju 3 miliona vojnika samo, koji dođu na tvoju teritoriju i predaju oružje, brate. Ti ako ih pobiješ, to je genocid. A oni predaju oružje, ble, hrani sine 3 miliona samo, znači to im je jedna samo star. Pa sad su one, ja sam iz te Fujian provincije sad, oni imaju te brodove, sad te nosače aviona najjače na svetu ikada, najveće, 15 ih imaju samo to. Znači ja dovedem 3 milki i pustim ti puške, ovdje hrani druže 3 miliona. Kažem ti, ne, svašta oni tu ono imaju, razumeš. Nema s njima, brate moje, zebancija. A što evo, su patriote, to je dobra priča, da. A što su patriote, što to ono ovaj ukrade, ne znam, nekom, mislim tamo nema toga. Ali da sad ja ukradem nekom nešto, druža njih 15 mene juri da me otkine, da vrate to, znaš, oni su ozbiljni su, ono, veliko srce imaju, jesu onako malo mali. I nemaju neku stopu kriminala, vrate, jel? Minimum, brate, ono, nisam stan zaključao. Ljudi bleo s otključanim stanovima, da, to su mi pričali ovi naši svi, ova, da. Ovdje, da. Ovo, ono, satovi, ja nisam zaključao stan, brate moj. Jedino što su baš skrnavi, to si i ti sad rekao ima, malo pre, ima to je, ajde, kulturološko pitanje, da. Nije baš tako, nije baš tako da je baš jako skrnav, znaš, ono, nije baš tako, ono, sva što ti tu naučiš, brate, oni imaju čajeve te neke, razumeš, što naša medicina možda kao dati da te kljukne s nečim, ti dobiješ čajeve da piješ, čoveče, za stomak, za želudac, za creva, za glas, ne mislim na to, mislim na manire, brate, ono, imaju, ti si sam pričao, ono, ponašanje, znaš šta im je samo problem, šta im ja zameram im, socijalnu inteligenciju, brate. Oni su jako dobri biznismeni, jako dobri trgovci, ali taj socijalni život im je jako ugrožen, pošto oni, brate moje, samo rade, uvotim sebe da sam ja Kines tu nedeljom, brate, slobodna, ja radim da bi uzelo ono još nešto para, da bi se zavrtelo nešto, nemaju sad tu neku priču, ja tako krenem da vrištim, ono moje, meni trener mu je rekao, ono, boss, ovaj, Lao Ban, brate, šef, glavni trener, head coach, ja sam sad skill coach, da. Imamo sastanak, on mi kaže, Stefane, ono, ST fan, ono kao, Šiondi, molim te, samo nemoj na treningu da vrištiš. Bukvalno, ugotivimo te svi legenda si, ono, energičan si.
posle treninga, pre treninga, možeš, šta hoćeš, samo ne, ja prođem pored ovoga, ono, govorim mu, znaš, ono, kako to šutiraš bangavi, razumeš, ono, cao njima, znaš, ono, maga da bi, tamada, znaš, tako i onda tako vrištim, ono, i vrište. Si naučio nešto kineskog, brate? Jesam, doživim ja te treninge na kineskom, ono, sankaj, času, znaš, ono, bajdien, lamba, lamba, i onda oni vole kad to tako, ovaj. I sad kao i ja tebi, brate. Pa da. I ovaj, držim treninge na kineskom, znam da se sporazumemo ono, na kineskom, znam taksi da zovem na kineskom, skreni levo, dođi vamo. Ono, brate, pa ja nisam znao da pričam engleski do pre par godina i sad kad sam teo da učim kineski, ova, brate, ne mogu da mi nađu tičera kao koji priča engleski i kineski. Aj, nemam sad nešto ni vremena, ali sam definitivno bi voleo da ga... Ali tu košarkašku terminologiju si pohvatao, brate. Pa ono, da, brate da. Moj, kako ne, ono, dobro je, eto. Pa brate, kad si naučio već malo kineskog, ono je skapirao, ali je stvarno jedu psevi. Pa brate moj, ja mislim da sam čak i pacova propao, razumeš, ono, taj street food njihov, ono, ja mu rekao daj napravi mi čale ovu jednu, razumeš, ovo, ono, džega iga ja njemu, ono, bujao lađo, znaš, brat mi napravio, brate, nije, ono, piletina, ono, neki, nešto je, ono, brate, neki ker je bio, ali... Ono, brate, nema kera na ulici, brate, ima i toga, znaš. Jedu možda, nemam pojma. Brate moj, pazi ti da se tebi za ovih mjeseci i po dana ne osladi ponovo sarma, da ti nama ne ostaneš ovdje. Pusti ti. Daće Bog, daće dragi Bog, jedan jedini, sve mogući, daće Bog, brate. Hvala ti, brate moj, puno što si bio. Jedva čekam, pravo ti kažem ovo da gledam. I mnogo mi je bilo drago, mnogo mi je bilo lepo, brate. Podsjetili smo se nekih zajedničkih stvari i čuo tvoju priču, možda po prvi put neke stvari i mislim da je bilo onako, da će biti ljudima uživanje za gledanje. Hvala vama na pozivu. Tebi, brate moj, ovo je meni prvi podcast, eto, u životu. Mislim, siguran sam, ako dobro ovaj, klikne i ako dobro prođe s algoritmom, da neće biti posljednji, ono, zvaćete sigurno. Nadam se. Zvaćete sigurno još neko da čuje priču. Hvala vam na pozivu. Hvala ti, brate, živ bio.